Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Ovo je jedan od najvažnijih videa u vašem životu. Ovo je video o tome kako se skinuti sa šećera. Kad pričamo o šećeru, mislimo na onaj beli, prerađeni, dodati, industrijski šećer koji se sad nalazi u većini proizvoda u kutiji. Dakle, voćni jogurti, slatkiši, grickalice, sokovi i tako dalje. Sve to ima neki dodati šećer i sada da li na ambalaži piše šećer ili sirup od agave, šećerna trska i tako dalje. Nije bitno, postoje načini kako se marketinški krije taj šećer, ali ono što mi želimo da znamo jeste kada možemo da koristimo taj šećer, kada je on dobar za nas i u kojim količinama i koji su to mehanizmi ponašanja i navike da se skinemo sa te zavisnosti i da onda on radi samo u našu korist, a ne na štetu. Šećer je u suštini primarno gorivo za naše aktivnosti, primarna sirovina za pravljenje adenozin trifosfata. Kao što moj auto radi na evrodizel, naše telo radi na adenozin trifosfat i nama je šećer neophodan da bi normalno funkcionisali. Tako da mi treba da imamo određene količine šećera u sebi. Za čoveka mojih proporcija, to je 800 grama do kilogram šećera koji je vezan sa vodom, zove se glikogen i nalazi se u jetri i mišićima i to je nešto što će se prvo trošiti na rad mozga, na disanje, na neke aktivnosti i onda kada gledamo to sa stanovišta neke aktivnosti treninga, pola sata pre u toku i posle tog treninga je idealno da se jedu prosti šećeri zato što će oni da budu iskorišćeni na najbolji mogući način, da se popune depoj ili da se trenutna potrošnja snabde, tako da je to dobar trenutak. Inače, kada ubacimo veliku količinu šećera u krv, šta znači velika količina? Znači da je šećer sam i znači da mi jedemo neki slatkiš, neki šećerni proizvod. Kada to udari u krv, to radi veoma brzo i onda insulin mora brzo da pritekne u pomoć da bi spustio nivo šećera u krvi, jer previsok nivo šećera nije nikako dobar. Kada insulin spusti taj šećer, on ne zna gde je normala i onda to ode ispod normale i onda nama dolaze nervoza, slab pospanost, želimo op. I mi u suštini radimo ovo, a insulin radi isto to. Znači sve vreme skače, spušta i tako dalje. I kada insulin prestane da radi dobro zahvaljujući tome, to se zove dijabetes. Uz to razno razne bolesti kardiovaskularnog sistema, gojaznost i još mnoge druge komplikacije se dešavaju ukoliko mi sebi pravimo stalno te šećerne senzacije, što celu ovu priču čini još važnije. Uz to kada je insulin jako aktivan, ostali hormoni ne mogu dobro da rade i u ovom konkretnom slučaju hormon leptin, koji je u suštini hormon sitosti, ne radi kako treba, ne može da dođe do izražaja i ne može da saopšti našem telu da smo mi u stvari siti, nego jednostavno možemo još da sipamo ili ubacujemo u sebe, što će verovatno da rezultuje time da to radimo previše. A kad smo već kod hormona, prosti šećer pospešuje lučenje dopamina i to onog instant dopamina o kome sam već pričao u prethodnim videima i na taj način naši receptori u mozgu za dopamin, hormon sreće, više neće želeti da se muče da bi dobili dopamin, drugim rečima, sve ono što je neki dugogodišnji projekat, zahteva rad, učenje, mučenje i tako dalje, to nam nije opcija. Umjesto toga, aj bolje da pojedem nešto slatko, ili da gledam malo Instagram, ili da radim neke druge zanimljive stvari koje su instant, i da na taj način dobijem hormon sreće. I to opet nije dobro. Receptori treba da su na nekoj dobroj visini i da mi jednostavno znamo šta želimo i da znamo šta želimo da zaslužimo. To je jako važna stvar. E sad, za skidanje sa šećera potrebno je verovatno jedno 2 do 3 nedelje i naravno prvih 2-3 dana će biti najteže zato što onaj ko je baš navikao na šećer i na šećerne senzacije, tražit će mu se šećer i stalno. Evo sada liste stvari koje mogu da se rade da taj ceo put bude lakši, da bude održiviji. Većina ovoga iz prakse koju sam ja imao sa mojim klijentima kojima sam pomogao da se skinu sa šećera, a opet nešto iz teorije, vidjet ćete i sami i prepoznat ćete to. Za početak nije lako i treba ti odluka. Odluči da ćeš se skinuti sa šećera, zapiši sebi preko celog zida, zapiši svuda, istetoviraj ovde, reci celoj porodici, zakači status na Instagramu, nebitno je šta ćeš uraditi, ali treba ti odluka i treba ti podrška sa svih strana i napravi to sebi pre svega. Zatim, nemoj da odlučuješ da promeniš više stvari odjednom, ne budi ekstremista, nemoj sad kao skroz ću zdravo da živim, da treniram ceo dan, ništa što sam radio ne radim, nego ajde probaj samo taj šećer da svedeš na minimum 2-3 nedelje, pa onda uvedi sledeću naviku. Vrlo dobar savjet. Zatim prestani da kupuješ
za kući, da imaš bilo šta što ima šećer. Dakle, hlebovi, slatkiši, sokovi i sve ostalo. Bez obzira na to kako ćeš, da li ćeš odjednom da odsečeš šećere ili ćeš da ih smanjuješ, mislim da nisu tvoj prijatelj kod kuće, nego da ako već ostaješ na tom režimu da smanjuješ nivoje šećera, onda to treba da se dogodi van kući ili da barem ako iskriziraš kući, ako si u frci, moraš da sedneš u kole ili da ispešačeš da bi kupio taj šećer. Tako mislim da su ti šanse mnogo veće, pogotovo u onim satima večernjim kada je stanje niže svesti, kada mnogo lakše poklekneš pred onim što te snaša. Još jedna velika stvar u celoj priči su okidači iz okruženja, društvo, događaji, razno razne neke stvari koje te podsjećaju na to kad jedeš šećere, kad jedeš pekaru, kad jedeš torte. To sve treba skloniti u tom prvom periodu, treba čikati sebe, nego ono, ostaviš sebi 2-3 nedelje da ti bude jednostavno, a posle ti je mnogo lakše da budeš karakter, da imaš tu disciplinu, i kada to sve postane deo tebe i kada provališ koliko ti je dobro kad nisi naučen šećere, mislim da onda stvari bivaju mnogo lakše. Pijenje kalorija je još jedan veliki problem, da li su to sokovi, da li su to šećerni smutiji, da li su to bilo kakve druge stvari, mislim da to treba izbeći i mislim da je to jedan veliki izvor šećera, ali instant kalorija koje nas ne zasite, nego nam se traži još, tako da gledajte da izbjegnete to barem 2-3 nedelje dok se skidate sa šećera, onda naravno kome trebaju dodatne kalorije, treba da složite šećere dobro u taj šejk i korisno, i onda može. Spremanje sopstvenih obroka je također jedna veoma važna stvar, pre svega zato što u restoranima koriste razno razna sredstva da to bude ukusno, samim tim možda mu daju i malo šećera, a i koriste ekonomiju u obima, pa samim tim koriste i lošije namirnice, pa je za opšte zdravlje to loše, ali u svakom slučaju praveći hranu, birajući baš one stvari koje ti se sviđaju, koje su ti gotivne, koje su ti ukusne, možeš mnogo zadovoljniji da budeš hranom nego da se snalaziš tamo i vamo, i još treba da izbjegneš ono glavno što te muči u ishrani. I sada idu još neke stvari koje su direktno vezane za šećer, a mi mislimo da nisu, na primjer stres. Treba da se zaštitiš od stresa, pogotovo u tom prelaznom periodu, da spavaš dovoljno, da se ne nerviraš, i imaš moj klip o stresu, pogledaj ga ovdje, mislim da je jako koristan i mislim da je to jako dobar savjet. Također, dovoljno spavanja direktno utiče na nivo kortizola, hormona stresa u našem organizmu, tako da ukoliko dovoljno spavaš, mnogo će ti biti lakše da prebrodiš bilo koji izazov, mnogo će ti biti lakše da je sve uravnoteženo u telu, i o tome naravno imamo nekoliko videa, tako da slobodno pogledaj i to. I sad ima jedna fora koju sam koristio sa većinom mojih klijenata koji su baš navučeni na šećer, koji znaju da će nevjerojatna frka da ih uhvati posle obroka i koji su onako labilni i to pričaju za sebe. Sad, umjesto da im ja objašnjavam ne, udari šakom o sto i ne, uzmi pola jabuke ili 1-2 kivija posle obroka, to uopšte nije loše, to je i neki sistem nutrijenata i super je, i zadovoljit će ti tu potrebu za šećerom posle obroka, a bit će daleko od toga da uzmeš recimo neku čokoladu ili tako nešto, kombinaciju masti i šećera. Dakle, mnogo naivnija opcija, ne mnogo kalorična i jako dobar alat da se onda opet progresivno napreduje, tako da razmisli dobro o tome da uzmeš neku voćku odmah uz obrok i da preskočiš te slatkiše odmah. Još jedna dobra fora za one koji obožavaju hleb, koji ne mogu da zamisle da jedu određene jela bez hleba, nekom je to kajgana, nekom je to neki kupus ili ovo ili ono, jedno rešenje su pečeni bademi. Oni su dobri, suvi i hrskavi i zamenit će ti negde ustima taj ono suvi ukus, ako ništa drugo. Druga varijanta, pirinčane galete. Ja sam bio ogroman protivnik pirinčanih galeta, ali onda sam provalio da je to u stvari uglavnom organski pirinač koji se stavi u kalup, zagreva do određene temperature, pirinač se ekspandira i to ostane tako. Tako da i to i nije neka šteta i može da bude odlična zamena, nije kalorično, nema mnogo šećera, prirodno je, tako da je i to ok opcija, i mislim da ovo može da bude jako dobar način da se prebrodi frka od šećera. I tu smo došli do kraja naše liste i sad je jako važno reći da opet ne treba biti ekstremista, ne treba ići u ekstrem, ne treba biti party breaker, ne treba biti kreten zbog toga šta si provalio u životu, nego jednostavno treba imati svesne izbore i ići kroz život onako lagano, može sve, ali znam ja šta je meni važno, znam ja šta je meni korisno. Ja mislim da je to dobar stav i koristite priliku, pogotovo ako volite
zaboravite te slatkiše, da uzmete neki slatkiš posle treninga ili tako nešto. Mislim da je to s vremena na vreme jako zdravo. Pravo da vam kažem, ovaj video sam zamišljao od jutros da se zaletim do pekare, da uzmem burek, da krljem ovde ono masan papir na sto i da jedem i da vam pričam ovu priču, ali nekako mi se jeo zdrav doručak, iskren da budem, pa ono, to ću raditi drugi dan mimo vas, ali mislim da je najbolji režim u životu u stvari da imaš potpunu kontrolu, da uvek možeš da prekršiš to nešto što je zdravo za tebe i što ti je ideologija, ali da imaš svesne izbore, da uvek možeš da kažeš neću i da uvek jednostavno imaš onih 80 do 85% skroz zdrave ishrane o kojoj ja stalno pričam, jer smatram da je to esencija. Nikad se ne gledaju ekstremne vrednosti, šta si radio onih mjesec dana ili ovih mjesec dana, na kraju kad dođeš u neke godine, pogledaš za sobom, gleda se prosečna vrednost. I to je ono čime ću završiti ovaj klip. Nadam se da sam vam pomogao, pretplatite se na kanal, lajkujte, uključite notifikacije, naravno podelite ovo sa onima do kojih vam je stalo, zato što ovo će im sigurno značiti. Ćao ljudi!